Za Boga, brate, molim te, daj mi malo vode, umreh od žeđi. O Bogu, ako si mi, brat, daj mi još malo vode, umreh od žeđi. Daj mi još jednom vode, umreh od žeđi. Ne smem. Ne boj se, rode, nego mi pomozi. Jedan ću ti život pokloniti. Kako se zoveš? Ne boj se! Aha! Dobro! Ja sam glavom strašni baščelik. Iako su ti tvoja dva života mila, ne kazuj nikom šta si ovdje video. Idi!